Unde e brat Eminem? Daj srce, pa šta imaš protiv tog, jel? Jel imaš pičko nešto protiv tog srca? Jel imaš što sam srce? Jel imaš materi što sam srce? Jel Allah ti imaš? Jel imaš nešto što sam srce poslao? Jel pičko jedna? Jel imaš nešto? Ko je napisao to što sam srce poslao? Jel? Ko ima protiv tog? Sinalko! Zapratite svi! Mama! Mama, kupić novi alarmi! Jo, jebat će mi mama mati. Jebat će mi mama majčinu. E sad će mi tek jebat mati. Mama! Neće, ja mislim da... Joj, moram zapaliti. Ja mislim da neće, šta vi mislite, hoću primijetiti? Ja mislim da neće primijetiti, jel de?